pa na kamufaža. Dobro je da si primetio. Uopšte, ako se razlikujemo od scenografije. Da, da, izgleda kao samo da jedna glava lebdi u vazduhu. Za urbanu borbu, nema šta. Dobro, ali smelost mog stiliste. Vidjeli smo šta je bilo juče. U ponedeljak smo se ponadali da će taj dijalog možda biti i nastavljen. Prvi put je izgledalo da se vodio jedan razgovor, što su i rekli učesnici tog razgovora, bez neke tenzije, bez neke preterane vike, kako smo navikli poslednjih godina, ne meseci, da čujemo. I evo, juče Ana Brnabić ispoštovala zakonski rok, raspisala izbore i šta sad? Pa, mislim, ovo juče što se desilo je stvarno, ja mislim da posle ovog jučerašnjeg dana je ova lista Srbija protiv nasilja polako ušla u neku fazu svog rastakanja, da se tako kažem. Ja gotovo apsolutno ubeđen da ta lista neće do izbora 2. juna opstati u ovom obliku u kom sada postoji, zato što to objašnjenje jučerašnje zašto se očigledno ide u, mislim, oni čak da kažem nisu ni odgovorili direktno na pitanje da li će bojkotovati i tako dalje. Miroslav Aleksić je nešto vrteo glavom, odmahivo rukom juče. Oni očigledno su izgleda očekivali da će... Uglavnom su strane opozicije pala krivnje na vlast, da ona ne želi da... Da, ali gledajte, znači naša opozicija već u ovom kompletnom, da kažem, izbornom ciklusu, koji je na neki način, neki bizaran način, da kažem, počeo u maju prošle godine, kada je ta lista formirana na, ja moram da kažem, zloupotrebi tragedija koje su se desile u maju prošle godine. Ovo što se desilo juče je najmanje razuman i apsolutno, čak i da kažem, njihovim biračima neobjašnjiv razlog zašto su oni očigledno, da kažem, sad na nekom putu nekog bojkota ili kako oni to nazivaju, aktivni bojkot. Oni kažu da izbora neće biti, oni će da spreče izbore. Znači, njihovo opravdanje je da izbori, to što izbori nisu spojeni, beogradski izbori sa ovim preostalim lokalnim izborima, zato što kao kada bi bili spojeni, onda bi bilo onemogućeno vlastima da vrši tu, kako oni tvrde, migraciju birača. To apsolutno nikakvog smisla nema. I evo, znači, ja sad negde kažem, apelujem i na njihove birače da to pokušaju da razumiju. Vi ste 17. decembra imali održane lokalne izbore u 65 opština. U tih 65 opština, ni ove godine, ni naredne 4 godine, neće biti održani izbori. Ako već vlast, da kažem, migrira birače. Može odatle, dobro, jasno. Može odatle, mislim, ja ne razumem. Znači, kako oni misle da će čak i po tom scenariju, koji nije tačan, ja moram da kažem, to nije tačno, kako oni misle da će na taj način sprečiti tu migraciju birača. Njima je ovaj profesor koji je, da kažem, njima prilično naklonjen, Miloš Bešić, juče na jednoj televiziji, na kraju, na celu tu priču rekao, pa ljudi, ti ta preseljavanja birača, to apsolutno nije presudno ni drastično uticalo na rezultat izbora. Znači, kompletan njihov narativ oko toga da su izbori pokradeni kroz migracije birače, jedna velika budalaština, ja moram da kažem. I oni su to juče, da kažem, ovim sumanutim potezom, na osnovu ovoga što sam objasnio prosto, mislim da su to ljudi počeli da shvataju i mislim da su pojedine stranke unutar te liste prosto imaju nameru da odustanu od tog narativa i da izađu na izbore. I zato kažem, ja ne verujem da će lista Srbija protiv... Ljudi, kad kažete to, mislite lista NADA i Srbija protiv nasilja, odatle će ljudi da napuste to? Jesam vas tako razumio? Mislim, prosto mislim da neće biti složni u odluci da bojkotuju ili jedno ili drugo. Ili da bojkotuju ili da ne bojkotuju. Mislim da će deo stranaka bojkotovati izbore, a deo stranaka neće. Mislim da će, da kažem, istupiti sa te liste ili sa nekim svojim listama ipak učestvovati na izborima. Jer
jer jako je teško, koliko njih ima 7-8 stranaka, 7-8 ljudi i više koji tu nešto odlučuju, jako je teško čak i njima, a kamoli njihovim biračima, objasniti razloge zašto bi se išlo u bojkot. E, dobro, i tako nešto se išlo pre 4 godine, ali 20. i vidjeli smo kako je to bilo. I sad, prilično je to taze da biste pravili, ako prave, kako kažu brojni analitičari i kako kažu sa strane vlasti, da prave ponovo istu grešku. I ovo što kaže Vukelić, mi nismo juče čuli sad precizno ko će šta da radi. Neko kaže vlast je sama odlučila da ide na izbore bez opozicije, drugi predstavnici opozicije kažu mi ćemo bojkotovati, pre toga je bilo, ako ne uspe i ako se ne ostvare sva tri zahteva, imaćemo i građansku neposlušnost i mi smo svašta čuli. Ali nikome nije jasno kako će sad izgledati to u narednom periodu. Trebamo da razjasnimo šta se u stvari događa. Na sceni je, dakle, opstrukcija izbora, jer ovdje se ne radi o tehničkim uslovima, dakle, koje je i ODIR preporučio, dakle, za, odnosno, izbornim uslovima, nego se radi o tome da treba opstruisati izborni proces. E, kad razjašnjavamo, samo kažemo, među preporukama ODIR-a nije stajalo da se objedine izbori. Tako je, o tome želim i da kažem. Ali je suština da su 17. decembra, kad su bili izbori, tražili, dakle, jedno, sad traže, dakle, da se to razdvaja, pa onda je bilo ne može 5. maja, ne znam ja, valjda je Vaskrs ili praznici su, 1. maj i Vaskrs, sve se to spaja. I onda, kad dođe do toga, onda je bilo, to je dan kada neće biti dosta ljudi tu, pa onda kada imamo ovaj jedini preostali zakonski rok i kada imamo, dakle, jedan zaista dijalog na maksimumu po pitanju, dakle, preporuka ODIR-a, mi dolazimo u situaciju da sada više nisu ni bitne te preporuke, nego je bitno, ja ne znam, da li da se Srbija uvede u jednu izbornu krizu, da li da se, dakle, delegitimizuje izborni proces, jer, pazite, ovaj bojkot je apsolutno besmislen, politički manje više isplativ opoziciji, ali apsolutno nebitan. Jer niko na zapadu, kao što ni Madeleine Albright nije razumela šta znači bojkot, tako ni ovi sadašnji koji su, dakle, relevantni za nas, ne razumeju šta znači bojkot u trenutku. Kada, pazite, nakon 17. decembra vi imate opozicionu grupaciju koja jaše na majskom pokolju, koja je realno zabeležila bolji rezultat nego prethodnih puta. Imate Beograd koji je zbog ovih, dakle, iznenađenja i populista iz naroda došlo u situaciju da se izbori ponavljaju. Dobro. Dakle, u političkom smislu, onaj ko prati tehnologiju političkog delovanja može reći da je nastupio jedan, dakle, talas rasta opozicije i onda šta urade? Naprave svinjac sa jurišom na gradsku skupštinu gde daju svojim pristalicama nerealna očekivanja, a to u politici ne smete, dakle, da radite. Kaže, mi ćemo se obratiti, ovo je naša skupština i tako da je. Dakle, ozbiljan faul. Drugi faul se dešava sada kada imate birače i vi onda svojim biračima kažete ne, vi ćete da se bijete po biračkim mestima, valjda da lome kutija, a lomljenje kutija jeste krivično delo, dakle, napravit ćemo neke blokade i onda šta će se dogoditi? Dogodit će se da zaista Srbija ima vrlo aktivan politički život. Ali malo je ljudi u Srbiji koji hoće da uzimaju aktivno učešće u političkim opstrukcijama ili nasilju na ulici. I opet će, dakle, doći do toga da će doslovce baciti u vodu ovu podršku koju su dobili, ali pritom, opet kažem, oni nastupaju vrlo bezbedno. Oni mandate u Skupštini drže. Dakle, ako vam je do bojkota, ako vam je do opstrukcije... E pa dobro, kako sad objašnjavate... Ne vi, kako sad da objasnimo gledaocima, kako neko može da im objasni zašto se prihvatio mandata u Republičkom parlamentu i tamo sedi, a ovde na gradu mu ništa ne odgovara. Tvrdi i dalje. Evo ja ću objasniti, znači, pare je. I dobijate poslaničke plate, dobijate neke
neka sredstva iz budžeta kao poslaničke grupe, kao parlamentarne stranke i tako dalje. Pare, novac. I ovo što je Darko rekao, znači, ja se juče malo pratio po društvenim mrežama i dominantni su komentari, aha, idete u bojkot iz skupštinskog restorana, iz poslaničkih klupa, sa poslaničkih plata na budžetu. Znači, to je... Pa dobijali bi i odborničke da su ušli u... Bojkotovanje lokalnih izbora je apsolutno nebitno u odnosu na inostrane faktore, u odnosu na stabilnost. Dakle, apsolutno nebitno. Ovo je pucanje, sami sebi pucaju u zdravu nogu. Dakle, nebitno, ne proizvodi nikakvo dejstvo. Šta je, ajde sad da kažem da ono, skinem u rukavicu, o čemu se ovde radi? Znači, oni su svesni da će te izbore izgubiti. Oni su pali. Znači, razlika sada između liste koju bi predvodio Aleksandar Vučić, ponovo, bio nosilac te liste na kojoj će verovatno biti i Socijalistička partija Srbije, možda i Zavetnici i tako dalje, i ove liste Srbija protiv nasilja zajedno sa Milošem Jovanovićem je dvocifrena. Znači, najmanje 10%. To je poenta. Biračko telo Srbije protiv nasilja je prilično razmaženo. I ovo što Darko kaže, znači oni nemaju nameru i nemaju volju da učestvuju u nekakvim ono revolucionarnim uličnim političkim akcijama, mislim da nemaju ni dovoljno strpljenja i živaca da izlaze na izbore u roku od nekoliko meseci drugi put, a da im nije jasno šta oni za koje oni glasaju uopšte žele. Šta mi sad vi meni kažete? Da oni ne poznaju svoje biračko telo. Poznaju oni svoje biračko telo, ali evo, ja sad da kažem, ajde da uđem u njihove cipele i da razmišljam njihovim glavama. Vi sada kada izgubite sa razlikom većom od 10% ove naredne izbore, koji, znači, vi ste sve argumente izgubili, vama preostaje jedino da se sklonite. Pa dobro, ali nije jedini argument u politici da budete na vlasti. Nije jedini, znači, politikom ste tu zato što se bavite, što želite na taj način. Ali oni su te glasove dobili i oni su pred svoje birače izašli sa tim da su oni pobedili. Mislim, ja se podsjećam, oni dan danas tvrde da su oni pobedili na beogradskim izborima. Na ovim prethodnim beogradskim izborima. Pa ako ste pobedili, što ne formirate vlast? Da su pobedili, sad bi, ne znam, Vladimir Obradović bio gradonačelnik, jel? Juče bi on nešto tamo oko arene, ono, skidao one natpise i tako dalje. Znači, oni su prosto izašli sa maksimalnim apetitima, sa maksimalnim obećanjima, a nisu sposobni za to. Sve ono što su oni radili nakon decembarskih izbora, su radili u korist svoje štete. I odlazak u Strasbur, i to... sad hoće kaki, neće kaki, znači hoćemo spojene, hoćemo razvojene izbore, hoćemo, nećemo za 1. maj idemo na holiday, nećemo na leto, isto idemo na letnji holiday, septembar, Rovinj je lep u septembru, ne znam baš ono da li ćemo i tad biti tu, znači oni šalju poruke svojim biračima da oni ne znaju šta žele. Jedna od ključnih stvari to je pošto oni, znači, sve vreme izbegavaju izjašnjavanje o ključnim neuralgičnim tačkama, o čemu će danas vlada u nekom proširenom sastavu da raspravlja. Oni to stalno izbegavaju, a kad i ne uspeju da izbegnu, pošalju katastrofalne poruke, znači, poput recimo ovih dana, znači, oni su apsolutno stali u zaštitu i pružaju podršku Dinku Gruhonjiću i otišli su tamo u Novi Sad, grlili se s njim i tako dalje. Mislim da veliki deo njihovih birača nema razumevanja za tu vrstu, znači, politike koja se odriče suvereniteta sopstvene zemlje. Ali vlast je, kako tvrdi Ana Brnabić, da je od ponedeljka razmišljala šta još može da napravi kao ustupak, šta još može da opoziciji i, kako ona kaže, hteli smo da, i ona kaže i dalje, što se nje tiče, taj dijalog treba da se nastavi. I da li je uopšte sad moguće da, i ako je moguće, o čemu se sad priča posle ovoga što su raspisani izbori? Negde sam pročitao da postoji rok da se do 18. raspišu i izbori ovi lokalni koji bi trebalo budu u julu, avgustu, pa oni kažu mogu da se i oni pridruže ovima za 2. jun. Ima li sad uopšte prostora
da se nastavi sa kolegijumom i o čemu priča taj kolegijum? Dobro je dok postoji taj dijalog. Očigledno je gospođa Brnabić uspela da organizuje taj skup, što je po zvaničnim okriljem, dakle, otvorio se politički dijalog. Da se razumemo, u demokratiji je apsolutno normalno da postoji, dakle, ovo natezanje i tako dalje. Ali ono što nije normalno, nije normalno da se izborni proces spori na nivou teorije zavere. Dakle, da vas podsjetim, Donald Trump odgovara u Americi za pod jedan što je tražio da se glasanje u Georgiji zaustavi pre nego što su ispunjeni uslovi za tako nešto, i pod broj dva zato što je doveo u pitanje demokratski proces, ugrozio, dakle, same temelje države. I onda dođete ovdje u Srbiji gdje je olako i sasvim bez odgovornosti moguće pričati o selidbi birača. I sad šta je ideja iza svega? Ideja iza svega je kao da će doći do seljakanja birača unutar Beograda, jer oni idu sa tezom da više nije moguće dovoditi birače sa strane. Oni smatraju da su tu dovoljno uzbudili i da ćemo se sada svi seljakati po Beogradu u krug od izbora do izbora, što je notorna glupost. Sračara na Čukaricu. Pa to su takve gluposti. Dakle, oni uopšte ne razume, ne žele u stvari da razume, a pogotovo ne ovi koji su takozvani objektivni posmatrači. Ljudi koji ne razumeju upravne procese, ne razumeju, dakle, administrativne korake koji se događaju, već tek tako dočepaju se po nečega, pa onda izvedu zaključak. Dakle, ali čekajte, to sad što ste rekli, pokušavam da razumem. Dakle, vi tvrdite da oni sumnjaju da će se na nivou beogradskih opština desiti migracije kad budu izbori. Jel to mi kažete? Pa, ne vidim šta im je drugi ne, motiv. Ja mislim da oni tvrde da će iz ovih, da kažem, opština u kojima... Da sad ako ne budu ako budu razdvojeni kao što će biti izbori u Beogradu i u ovih preostalih koliko 130 opština, da će iz tih opština seliti ljude u u Beograd, da će, ne znam sad, pa imate ovaj slučaj, znači Jelena Milošević iz Niša, ona je valjda članica predsjedništva Đilasove stranke. Ona već danima, da kažem, javno čereči nekog čoveka iz Žitoređe, koji je odbornik Srpske napredne stranke u Žitoređe, bio tamo, ne znam, šef nekog onog centra za socijalni rad. Znači, ona je na neki način njemu ukrala ličnu kartu, ili je neko je njoj dostavio njegovu ličnu kartu iz koje je ona uzela podatke, znači broj lične karte i JMBG, ukucala u onaj birački spisak i ona je tamo našla da će taj čovjek sad da glasa na izborima u Nišu, čovjek se preselio u Niš. To sad postaje, znači, ulazimo u jednu ozbiljnu i opasnu psihozu. Znači, oni su počeli da proganjaju pojedince, da zadiru u njihovu privatnost, gde se ti seliš, zašto se seliš, što si glasao ovde u decembru, a što sad glasaš, ko je tebi dozvolio da se između dva izborna ciklusa preseliš u drugi grad. Mislim. Za život im šansama, dakle, to je totalno... Znači, potpuno, znači, oni se sad, i ona tog jednog konkretnog čoveka koji se zove Marko Stošić, zapamtio sam čak i ime, koliko oni njega, da kažem, maltretiraju, to postaje jako opasna situacija. Znači, i oni progoni po ulicama, znači, gde vi imate ovaj kampanju od vrata do vrata, gde ljudi, znači, uđu, ubacuju one flajere, one sandučiće, razgovaraju sa svojim biračima. Znači, to je terenska kampanja. To je nešto na što političari sa te liste nisu navikli. Vi na toj listi gotovo da nemate stranku koja ima... Ne, nemate sigurno. Nijedna stranka nema odbore u svim opštinama u Srbiji. Znači, to je stranka koja nije vična radu na terenu. Oni su fokusirani na medije koji su im naklonjeni, na, ne znam, Twitter i tako da. I oni misle da se tako osvajaju izbori. Njima je, i oni nekom vrstom nepravilnosti smatraju terensku kampanju. Znači, dobro. Ali ono što i onda stvaraju, izvinjam se, užasnu psihozu, to polako postaje, se pretvara u progon ljudi, zadiranje u njihove privatne živote, životne navike, životne odluke, kao što je odluka o promjeni mesta stanovanja i tako dalje. To je nešto što nas vodi stvarno u neku psihozu koja naginje ka nekim većim sukobima. A čemu nas vodi ovaj period do 2. juna? I ono što sam i malo pre možda nisam precizno definisao. Dakle, šta se sad dešava? Da li uopšte sad postoji prostor gde može da se nastavi dijalog, to jest ovaj kolegijum?
Ili u bilo kojoj formi, bilo koji mehanizam? Sigurno postoji iz kog razloga. A gde? Šta? O čemu se priča sad? Dozvolite da poslužimo stvari. Hajka je išla na to da su izbori pokradeni. Lobiralo se u inostranstvu, zakazivale su se one poluprivatne sednice da bi se, dakle, predstavilo da su izbori pokradeni. S druge strane, vi imate gomilu posmatrača, uključujući i ambasade koje su rezidentne u Srbiji, plus, dakle, OEPS-ove posmatrače iz ovoga ODIR-a, koji, dakle, nadgledaju celokupan proces. I na kraju se dogodi da niko ne govori o krađi izbora, jer moramo da razjasnimo. Izborni uslovi i izborna krađa nisu, dakle, ista stvar. Dobiju se preporuke, predsjednik Vučić je bio vrlo jasan kada je na konferenciji za štampu rekao da traži da se te preporuke ispune do izbora. Mm-hmm. On je, dakle, kao neko ko crpi najveći politički autoritet u ovoj zemlji, dakle, to javno zatražio. Predsjednica Skupštine Brnabić je, dakle, od prvog dana izbora za predsjednika Skupštine krenula u tu akciju, otvorila dijalog koji je bio jedan od uslova, o tome se razgovaralo, ona sala je tamo bila krcata i na kraju, nakon svega toga, mi smo opet na početku da se spori sam izborni proces i ostalo. Ja stvarno ne razumem. Ako kažu, mi pobeđujemo u Beogradu, imamo većinu i tako dalje, pa valjda idete da uzmete tu pobedu. Dakle, ja stvarno ne razumem. Svi brojevi, dakle, su pokazali da su oni na 17. decembra porasli u određenom broju. Nije mi jasno zašto se odriču tog trenda. Ako je ovo sad podmukla politička taktika da oni zapravo žele da radikalizuju svoje pristalice i zapravo neće bojkotovati, to je opet opasno i neodgovorno. Jer stvar je u jednome. Ali radikalizujete ih za koju svrhu? Ako govorite da su pre izbora izbori neregularni, ako pre izbora na nivou teorija zavera objašnjavate da će doći do nekakvog seljakanja... Pa manje više to su pričali i pre 17. decembra. Pa jesu i na kraju krajeva, dakle, to se zove proces radikalizacije kada vi, dakle, stvarima koje ne postoje u realnom ambijentu pokušavate da objasnite stvarno zašto ste manje osvojili glasove i tako dalje, to se zove teorija zavere. Dakle, ne može ceo državni aparat, ljudi, da se zaveri protiv opozicije. To je tehnički neizvodljivo. Vi imate kontrolore. Dakle, opozicija imala više kontrolora na osnovu predstavnika, dakle, u određenim mestima. Oni su ti koji potpisuju zapisnik. Oni su ti koji gledaju svaki papirić kako pada u kutiju. Dakle, imate ovaj nevladin sektor koji je također imao pokriveno svih biračkih mesta. Imate, dakle, kažem opet, eksternu kontrolu koja je svojstvena demokratijama da pozove svoje partnere, dođite, pogledajte naše izbore. I to sve služi upravo zato da ne bi došlo do ovih manipulacija, jer opet vam kažem, u Srbiji je jedino validan potpisan zapisnik sa biračkog mesta. Svako ko je predstavnik bilo koje stranke iz razloga nepravilnosti može lepo da odbije da potpiše taj zapisnik, izbori neregularni na tom mestu. Dakle, ne iskoriste mehanizme koje imaju i onda ovo što je rekao gospodin Vukilić, onda se tako ostrve na pojedinca, zašto si se ti selio? Dakle, sloboda kretanja i nastanjenja je ustavna kategorija ove zemlje. Dakle, to da li ću se ja preseliti u Vlasotince i zapatiti piliće tamo, to je moja privatna stvar, šta ću ja raditi ili bilo ko drugi. A opet imate i ove koji su malo objektivniji, ali su kritičari vlasti, koji objašnjavaju da je teorijski nemoguće seljakati ljude, seljakati birače. Dakle, ajmo da budemo logični. Zamislite nekoga sada, one priče, u trafostanici, ne znam, živi toliko ljudi. Uh-huh. Iza te trafostanice nalazi se, dakle, apšizić ili kako se to već zove na srpskom, gde žive, dakle, ljudi koji su dobili tu pravo ovoga stanovanja i tako dalje. I to je ta parcela s tim brojem, dakle, nije trafostanica. Zamislite situaciju da neko, na primjer, prijavi 14 ljudi na svoj stan. Dakle,
to proizvodi trošak, dakle, komunalnih usluga u startu, vam je sve skuplje. Prijavljujete ljude za koje ne znate ni ko su, ni šta su, i sada još u sve to da mi poverujemo da je to masovno i organizovano. Dajte, molim vas, pa ljudi neće rođaka da prijave, razumete, na stan da ne bi mu proizveo neke posledice, a sad neko kao ide u okolo i prijavljuje nepoznate ljude. Dakle, apsolutno nelogično, ne može da proći formalnu logičnu proveru, i na sve to trebate da proširite zaveru na MUP Srbije, gde sede valjda neki zaverenici, a ne obični ljudi kao svi mi, koji trebaju da učestvuju u svemu tome, i onda sad shvatite da ta zavera obuhvata najmanje 30.000 državnih službenika u raznim ministarstvima, i sad mi objasnite kako nastaje to. Kako je to moguće? Setite se samo kako je počela cela priča. Cela priča je počela sa 40.000 Srba iz Republike Srpske. Koji glasaju od 2008. Koji su, da, ali znači teorija je bila da je 40.000 Srba iz Republike Srpske tog dana došlo i glasalo. Dana došlo. Zašto je, što je notorna laž, kasnije se dokazalo, glasalo je, mislim, 12 ili 13 hiljada, ima pravo glasa, glasalo je, ne znam, 6-7 hiljada, tako nešto. Znači, to su, znači, prvo to je laž. Ali zašto je spomenuta cifra od 40.000 glasova? Pa zato što su oni dobili 40.000 glasova manje u Beogradu. Da su dobili 30.000 glasova manje, bilo bi 30.000 Srba iz Republike Srpske. Da su dobili 60.000, bilo bi 60.000. A otkud oni uopšte znaju za koga taj narod glasao? Dakle, im pravo da unapred govore da su ti ljudi glasali za jedne i druge? To je stvar koja će, što ja kažem, ostati zapamćena nakon ovog izbornog ciklusa. Šta? Pa oni su, ta vrsta mržnje i netrpeljivosti prema Srbima iz Republike Srpske koju su oni širili u tom periodu nakon izbora, i sad je to stalo zato što se odustalo od tog narativa. Sad ima neki drugi narativ. Dobro, ali kako su širili mržnju ako su govorili ovo što ste sad rekli? Ne razumem. Pa bilo je uvreda na Twitteru, zvali su ih da su i šumske i tako dalje. Prvo ovo što Darko kaže, oni su pretpostavili da su svi ti ljudi glasali za Vučića. I onda su širili mržnju prema njima. Kao, ko si ti, zbrda si išao da meni ovde odlučuješ o mom životu. Znači, takav narativ je ovaj stvoren. Bitna stvar, korišćen je antisrpski izraz šumska za Republiku Srpsku, što je tek sramotno, dakle, je bez granica. Ti si pitao, znači, šta oni žele? Pa, sasvim je jasno šta oni žele. Znači, oni žele da, evo sad ću da kažem... Oni žele da dođu na vlast, što je sasvim normalno kad se bavite politikom i opoziciji, želite da dođete na vlast. Oni žele da dođu na vlast na bilo koji mogući način, osim na jedan jedini kako se na vlast dolazi. Tako što se osvoji većina glasova birača. Oni znaju da to ne mogu da osvoje zbog svoje politike, zbog svojih ličnih kvaliteta, zbog svog nasleđa kao bivša vlast, oni prosto ne mogu, i ja se slažem, oni su jako dobar rezultat ostvarili u decembru. Sva istraživanja pokazuju da ta politička opcija sa tog političkog spektra u Srbiji ne može da dobije više od 25% glasova. Zbog svog pređašnjeg nasleđa ni to u praksi ne pije. Evo, pa evo, i SPS je imao pređašnje nasleđe, pa je u vlasti 12 godina. Jeste u vlasti, ali ne može se kaže da je, znači, nije, da kažem, stub vlasti. Je li tako? Pa dobro, ali u vlasti. Sjetit ćemo se svi, 90. godina SPS bila stranka koja je osvajala 80-90% glasova. Dobro, da, sad da ne licitiramo s tim, ali nije to dovoljno. Znači, mogli su, čekajte, pa sve se menja. Pa i Srpska radikalna stranka je bila, pa iz nje nastala Napredna, pa je promenila politiku, pa je... Pa ali ovi nisu promenili politiku. Pa to ću da kažem sad. Dakle, vi gledate, pratite... Pa poenta je što oni nisu promenili... I menjate politiku. Pa, ali to su isti ljudi. Znači, Dragan Đilas je bio na vlasti, bio je, da kažem, motor te vlasti pre 2012. godine. On je motor i ove sada opozicije koja hoće ponovo, odnosno bivše vlasti koja hoće ponovo da dođe na vlast. Znači, oni žele da dođu na vlast na bilo koji drugi način, samo ne glasovima građana. Sad, tu imaju razne opcije. Ono što ja mislim da je njihov cilj je da izazovu političku krizu u Srbiju, što su u nekoj meri, da kažem, uspeli, pa su, da kažem, uspeli nekako dođu do onog Strasbura, da tu nekakvu rezoluciju... A hoće biti produbljena ta kriza u narednom periodu? Oni će pokušati da prodube krizu. Mislim da od ta dva scenarija koja oni pokušavaju da
na koja pokušavaju da dođu na vlast. Jedan podrazumeva neku stranu, znači provociranje neke strane intervencije, od toga više nema ništa. Znači više niko ne priča ni o kakvoj istrazi, ni o kakvom pribeu. To je završeno sa onom rezolucijom Evropskog parlamenta. Vi ste imali pre neki dan u tim njihovim medijima čak ono žalopojku u nekom antrefileu, kao ne javljaju nam se više Šider, Šenah, Viola, više im se ne javljaju na telefon. Znači oni bi sad njih pitali, aha, šta, kad će istraga, oni im se čak ne javljaju ni na telefon. Mislim da je ta opcija više nije na stolu. Mislim da oni idu na nešto, znači da možda pokušaju ponovo da izazovu neku vrstu reakcije Zapada ili da prosto idu do kraja u neko nasilje. Jer ove najave... Znači, Marinika Tepić je juče spomenula razbijene glave. U nekom kontekstu, ali kontekst u ovakvoj političkoj situaciji i sa ovakvim tenzijama koje su oni pokušavaju da podignu među svojim biračima, vi kad kažete razbijene glave, to vam je kao ono kad uđete u avion i samo izgovorite reč bomba. Znači, u bilo kom kontekstu. Znači, to je vrlo opasna poruka. Vrlo opasne poruke smo dobili od Miloša Jovanovića i od drugih političara sa ove Đilasove liste, a to je da će oni sprečiti održavanje izbora. I oni onako, da kažem, decidno i dosta drčno govore, izbora ne, čuli smo razne varijante, izbora neće biti. Aktivni boj, pasivni bojkot, šta se već pominjalo, građanska neposlušnost. Građanska neposlušnost, znači kad vi izađete i... Ja uopšte ne sumnjam u političku volju ljudi sa liste Srbija protiv nasilja da izazovu neku vrstu nasilja i nemira u Srbiji. Ono u što ja sumnjam i što je sreće, ja mislim da oni prosto njihovi birači i oni koji ih podržavaju ili su ih podržavali nemaju razumevanja za to i mislim da će odziv na to biti nikakav. Vi ste videli čak i oni, da kažem, protesti na ulici nakon 17. decembra, to je bilo 200-300 ljudi tamo ispred RIK-a. I onda kad su upregli, da kažem, kompletnu mašineriju sa proglasom, došlo je 6-7 hiljada ljudi. Koje je ukazalo poverenje 17. decembra, hoće li i koliki procenat će tih ljudi i pored toga ako oni budu bojkotovali izbore izaći... Manji. I razlika će biti dvocifrena u korist liste Aleksandra Vučića. Da. U tome je poenta. Oni znaju da će izgubiti izbore i zato to je jedini razlog zašto oni ne žele da idu na izbore, zato što znaju da će ih izgubiti. Šta bi se postiglo ovim što je Ana Brnabić dala kao alternativni predlog? Predložila sam da se ostali izbori održe istovremeno i pošto redovno padaju u julu ili avgustu, da dogovorimo da se naprave privremene uprave kako bi te izbore imali u septembru ili u oktobru ili kad god već opozicija grupisana oko SPN-a želi. Smatram da je ovo izuzetno konstruktivan korektan predlog. Nadala sam se da će ga prihvatiti zato što bi prvi put imali važan dogovor oko nečega i pokazali ozbiljnost i odgovornost pred svim građanima Srbije bez obzira na to za koga oni glasali. Pa to je zapravo racionalan predlog koji treba da sačuva funkcionalnost lokalnih samouprava, a istovremeno da izađe pomirljivo, dakle, ka ovim zahtevima, jer te privremene uprave obuhvataju, dakle, sve koji čine odbornike iz grupacija, dakle, odborničkih lista. Samim tim, kao i u Beogradu, vi sada imate opoziciju koja sedi u privremenom organu, mogu da učestvuju na sednicama, da pregledaju stvari i tako dalje. I mislim da je to pomirljivo, da upravo se smanji verovatnoća da dakle uopšte se stvori ambijent koji se priprema dakle u ovom trenutku. Međutim, ja mislim da je ovo postaje već razgovor gluvih telefona, apsolutno, jer šta god da dođe sa predloga vlasti, vi imate situaciju da se to izvrne na glavce i odmah se nameta druga tema. Mislim da vlast više i ne treba da prihvata nametnute dakle teme, ne treba uopšte više da ide u susret sa tim temama. Dakle, vlast je dužna da građanima obezbedi izbore, da ti izbori proteknu u redu i u regularnosti, a želje političkih... Protiču li i nosili sa sobom legitimitet? Apsolutno da, jer želje i raznorazne ideje koje kandiduju politički akteri, dakle, nisu ustavna kategorija koju vlast treba da štiti. Dakle, vlast mora nama da zaštiti izbore, mora da sačuva red i mir taj dan, a sve ovo ali ostalo... Ali kakvi su ti izbori ako na njima ne učestvuje dobar deo opozicije? Ali vi niste ni dužni da učestvujete na tim izborima. Dakle,
to su izbori koji nose teret 17. decembra, gde opozicija ima koliko 65 poslanika u Narodnoj skupštini nakon tih izbora. Računajte, dakle, da je to polovina od potrebne većine. Ček, kojih 65? Govorimo o Srbiji protiv nasilja. Gde imaju 65? Mandatima u Republičkoj skupštini. Dobro, sve ukupno je oko 80 opozicije, je li tako? Tako je, ali ja govorim o grupacijama. Aha, o grupaciji, ovoj koja je dobro. To je, ljudi moji, polovica od potrebne većine. Dakle, ne može niko da kaže da su izbori neregularni kad vi imate, dakle, takav odnos snaga. Dakle, jednostavno nemoguće. Lokalni izbori su bitni za sve one koji nastoje da sprovedu ovaj projekat Expo 2027. Izbori su bitni za Beograđane da se, dakle, napokon razreši taj gradski javni prevoz i ostale stvari, ali realno što se tiče sa stanovišta opozicije, mislim da se previše daleko otišlo. Moje mišljenje je da jednostavno sve ima svoju granicu, ne možete stalno ići nametati neke teme, sluđivati javnost i izazivati, dakle, smutnju. S tim u vezi vlast treba da te izbore dozvoli. Druga stvar, ovdje treba otvoriti dijaloge, ali vi nemate dijaloge. Evo sad vidim izranja neka promeni, kreni opcija nova koja će valjda ispuniti ovaj prostor koji će ovi bojkotovati. Tako se, dakle, bar piskara na Twitteru, što znači da... To je Savo Manojlović, da, što znači da njihov... I on je već je dobio optužbe od opozicije... Ali vidite, dakle, sad će biti problem, valjda oni će optužiti gospodin Savu za to što on možda ima ambicije, mi ne znamo da li će čovjek zaista izaći, i onda shvatite da u opoziciji vlada, dakle, jedan svojevrsni kanibalizam, da svako ko je na tom njihovom, dakle, približnom političkom polu, ako pomisli da izađe na izbore ili da se ne stavi pod njihovu frančizu, on je u startu napadan, dakle, sa svih strana. Imali ste još građanskih opcija. Pa imali ste i juče izjavu, što je sad predsjednik Jelgajić, umjesto Vukajerovića, Narodna stranka. Da. Pa i to je, vidjeli ste kakva je bila izjava. I onda i to je komentarisano na loš način. Mislim, na to nešto što je on rekao da oni znaju da će biti poraženi, da to nema, da njihovo najava njihovog bojkota nema veze sa nikakvim procedurama, uslovima, nego sa ovo, znači ovo što sam ja rekao, znači sa činjenicom da će izgubiti. Ja bi samo, znači, kada je reč o ovim pregovorima, dogovorima, pokušaju postizanja kompromisa, pa to podrazumeva valjda ustupke dve strane, je li tako? Znači, vlast je učinila brojne ustupke. Znači, prvo što je pomerila izbore, ideja je bila da budu 28. aprila, i mislim da je Ana Brnabić je bila zagovornik te teorije, na molbu Aleksandra Vučića. Oni su pomereni na krajnji rok, a to je 2. juna. Znači, to je prvi, da kažem, ustupak gde je opoziciji omogućeno da ide na holiday, jer je njima tad bio razlog, znači nećemo, znači to su prvomajski praznici i tako dalje. Drugi ustupak je sam ovaj sastanak, neke tri tačke, dve su prihvaćene, pa znate kako, znači to je najmoćnija politička stranka u zemlji. Ali nije džuboks, nije duh iz boce. Da, jasno, razumijem što možete kažiti. Ali opet oni će vam, oni su došli sa ta tri zahteva, vlast će reći ultimatuma, oni kažu zahteva, kažu ispunili smo dva od tri, a oni kažu, ma čekajte, vi ste ispunili dva od tri, ali to je minimuma koji smo mi tražili. I vi kad odete, ne znam, ono, u Tursku, pa na onaj neki, na onu pijacu, pa se sad cenkate oko neke marame, naša opozicija se ponaša kao da, znaš, ovaj kaže 10, ovi kažu 3, i sad ovaj kaže 9, ovaj 3, ovaj kaže 8, ovaj 3, i onda ovaj što je rekao, kad je došao do 8, on neće da ide dalje. Samo da i vas pitam, evo, za kraj, da i vas pitam. Ako se održavaju 2. juna, mislim, održat će se izbori 2. juna, i ako budu bojkotovani od strane ovog dela opozicije, ili dela ovog opozicije, ako neko, kao što ste malo pre za kod vas dvojice rekao, da će neko sigurno izaći iz toga... Pa ja mislim da će neko izaći, da će se ta lista podeliti, da će pojedine stranke izaći na izbore, zato što smatraju suludom opciju bojkota. To će biti sasvim dovoljno da ti izbori budu apsolutno legitimni i da zadrže... da
Šta je potrebno da bi oni bili legitimni? Da niko posle to ne dovodi u pitanje? Pa da su pozicije u razumu i da konačno počne se baviti politikom i programskim sadržajima. Dobro, ali, i da se obraća nekim pozitivnim porukama svojim biračima. Bojkotujem, ne izlazim. Da. Koliko je potrebno, šta je potrebno da se desi 2. juna, da niko nema, ne može da uperi prstom i da kaže ovo su nelegitimni izbori, onaj koji ih dobije nema legitimitet. Pa, mislim, mi sada pričamo o tome. Mi sada, znači, sada sve strane objašnjavaju svojim biračima ovi jedni zašto će to biti, jeli, nelegitimni izbor, ovi jedni zašto će biti legitimni. Ja mislim da će biti legitimni, zato što ne može potpuno odsustvo zdravorazumskog razmišljanja od strane jedne političke opcije koja će zbog toga sasvim sigurno biti kažnjena i ako ne izađe na izbore od strane svojih birača. To ne može da bude dovoljan razlog da se ti izbori nazovu nelegitimnim. Ali ja sam gotovo ubeđen da do toga neće doći, da će samo jedan broj stranaka sa te liste bojkotovati ili kako već zovu aktivni bojkot, što meni malo zlokobno zvuči, to ti napadi na kutije i tako dalje, dok će drugi deo izaći i tada će to biti apsolutno, niko neće moći da ospori legitimitet tih izbora, koji, da kažem, inače su apsolutno legitimni, ali će, da kažem, ovu drugu opciju, da kažem, do kraja ogoliti i ta opcija koja na taj način bude se ponašala da bojkotuje izbore i opstruiše ih, polako će, da kažem, iskoračiti sa pozicije političke stranke ka nečemu drugom. Da. Ovo je važna dilema. Niko nema, dakle, monopol na opoziciono delovanje. Dakle, ovo je jedna od opozicionih grupacija. Izaći će druge opozicione grupacije, možda se uprazi prostor za neke mnogo konstruktivnije građanske opcije. Pa to vas pitam, šta se, ako neko izađe iz ove liste... Lista nije opozicija. Evo prosta stvar. Evo, šta će biti ako... Nisu na vlasti. Gledajte, izađe, na primjer, Glas, ova evroatlantska opcija. Izađu ljudi na izbore. Pa njih je više gučila opozicija u slobodi govora nego, dakle, vlast. Njihovi, dakle, predstavnici su gostovali na nekim kablovskim televizijama koje se mogu reći da su naklonjene vlasti, dok istovremeno na tim poznacima navoda opozicijom televizijama nisu gostovali. Dakle, neke druge opcije koje su konstruktivnije... Dobro, ali imate ovo... Dobro, imate zavetnike koji su najavili da će po svemu sudeći biti na listi ovamo. Pa i to je kraj zavetnika tog trenutka ako izađu na toj listi zajedno. Isto, da budemo realni, dakle, kao što predviđamo u slučaju bojkota... Mi, Glas iz naroda, ponovo izlaze i kažu ima jača podrška. U tri dela, tri glasa, ko zna to? Nismo juče, čuli smo samo... Pa ukoliko god delova da izlaze samo jedan deo, tu ima podršku birača. To je onaj deo u kom se nalazi... Nestorović. Nestorović. Ako dođe Savo Manojlović i ako sve te stranke... To vas pitam. Dakle, onda ako nema te dve liste, ili dela od te dve liste, izbori su legitimni ili ne? Apsolutno jesu, jer se legitimnost izbora ceni po izbornim uslovima. Ako ubijate ko Putin i hapsite, naravno da nisu legitimni izbori. Ali u Srbiji se, dakle, od Miloševića, sa njim je prestalo, ne progone politički protivnici, nemate likvidacije i tako dalje. Vidjeli ste što je u Turskoj bilo? Pa vidjeli ste po 10% razlike je, dakle... Ne, nego je došlo do ubistva, na to sam mislio u ovom gore gradu. Ma dobro, to da, ali govorim o sistemskim stvarima. Dakle, u Srbiji kao mladoj demokratiji vi imate, dakle, jedan do duše dosta ponekad neorganizovan politički život sa dosta, dakle, trapavosti, ali ne može se reći da izbori nisu demokratski. Dakle, od 2000-te na ovamo vi nemate ni jedne izbore u Srbiji koje je osporio bilo ko relevantan po tom pitanju. Od 2012. ako hoćete, niko nije, ni jedna međunarodna adresa nikada nije dovela u pitanje izbore. Bojkotovala opozicija, ne bojkotovala, u stvari deo opozicije je bojkotovo, ne bojkotovo. U Srbiji se nije dogodilo da je bilo ko osporio legitimitet izbora. Za Srbiju kao državu na evropskom putu je važno, dakle, šta će reći Evropska komisija, šta će reći Sjedinjene Američke Države. Nama je to bitno. State Department se 2 dana posle 17. decembra oglasio, rekao, radujemo se saradnje sa novom vladom Srbije. Dakle, apsolutno jasno. Ono što ovde je malo problematično jeste da kako je moguće da opozicija u Briselu okupi
dakle, evroparlamentarce, a da poslanici vlasti to ne mogu. Dakle, mislim da treba više da bude ove parlamentarne diplomatije, da naši parlamentarci umjesto što idu na komunističke kurseve u Peking treba da idu u Brisel, da ne izlaze iz Brisela, da razvijaju lične odnose, dakle, i da jačaju poziciju Srbije tamo gdje nam se isplati. Tako da, izbori su legitimni u Srbiji, dakle, kažem, svi izbori od 2000. godine na ovamo su bili legitimni, samo nikad kratko, osporeni. Znači, ne može ničiji politički, nerazumni politički hir da naruši legitimitet izbora. Ovi izbori 2. juna će biti apsolutno legalni i legitimni, ma ko na njih izašao ili ne izašao. Toliko opcija ima, tako da sad ako 2-3 stranke su odluče na nekakav aktivni, nasilni bojkot, to apsolutno neće narušiti legitimitet ili legalitet tih izbora, to će narušiti njihov ugled kao političke stranke. Hvala vam. Hvala vam. Hvala. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.